Koje benefite donosi Reiki? Reiki ima toliko benefita da bi prosto ne bi verovali. Ja kada sam prvi put čula i vidjela, stvarno mi je bilo neverovatno da može na toliko stvari da deluje. Dakle, sad ću nabrojati neke stvari. Reiki jako dosta sam radila sa ljudima koji imaju anksioznost, panične napade. Reiki je za to fenomenalan. Zato što je tako blag, što je tako nežan, što uspori misli, uspori moždanu aktivnost. I mi onako uđemo u to neko stanje u koje ljudi retko kad ulaze. Većina ljudi živi u nekom grču. Dakle, Reiki jako dobro opušta, bolje od masaže. Mislim, i masaže su fenomenalne, ali ovo Reiki samo jedan blagi dodir, pun te divne životne energije, jako dobro opušta. Ja volim tu često da kažem, mi smo kao oni trkači, Usain Bolt, koji stoji na onoj startnoj liniji i čeka da sudija kaže pripremi se, pozor, jesu i sad. Dok on je u toj startnoj poziciji, on jeste u grču. Kortizol, adrenalin, svi ti hormoni, bomba se u njegovom organizmu desi, ali sudija kaže sad, on istrči tih 10 sekundi, posle 10 sekundi adrenalin se vraća u normalu, kortizol, luči se serotonin, dopamin i onda onako ta naša fabrika hormona i fabrika tih neurotransmitera, jedno prelepo stanje se onda iznedri posle toga. A mi, većina ljudi je stalno u tom grču, u tom borbenom stavu, u tom stresu, nikada potpuno opuštena. I kad ode na tu masažu, to već posle masaže, sutradan opet onaj stari grč i opet, ajde ovo nanovo. Zato je Reiki toliko blagosloven, toliko daje mir, opuštenost, relaksacija, baš duboka relaksacija, uklanja stres, znači pomaže oporavak posle povreda. Znači, neverovatne stvari su se događale da ljudi koji su doživjeli, ja sama i na sebi sam nažalost imala prilike da Reiki probam tako usled nekih povreda, neverovatno brži su oporavci, znači posle, da li operacije, da li samo pad, povreda, posekotina, neverovatno kojom brzinom to deluje. Onda isto Reiki jako dobar kod ljudi koji su se lečili od karcinoma ili su u fazi lečenja, zato što jako dobro neutrališe negativna dejstva tih invazivnih hemoterapija, zračnih terapija, raznoraznih tih operacija. Svaki put kada telo ide pod anesteziju, to je bomba za naš organizam, bez obzira da li zub operišete ili je to neka totalna anestezija gde je neka teška operacija. Tako da Reiki mnogo dobro pomaže toj regeneraciji i bržem oporavku. On sklanja te nus posledice. Bukvalno da pijete obične lekove za spavanje ili za smirenje, Reiki je jako dobar, jako dobro deluje onako umirujući. I pazite sad, kad ste se oslobodili stresa, anksioznosti, ušli u duboku relaksaciju, duboki mir, brzo se oporavili od povreda, sve to vodi jačanju imunog sistema. Kad naš imunitet puca, pa kad smo pod stresom, kad smo u grču, kad smo izloženi stalno nekom bombardovanju. Mi smo svi izloženi tim stvarima, ali zašto nismo svi bolesni? Pa zato što umemo znači naučili smo kako da se sa tim nekim stvarima nosimo, čistimo i kako da jačamo svoj imunni sistem. Reiki je fenomenalan za te stvari. Kako Reiki funkcioniše u energetskom smislu? Dakle, kako se Reiki radi? Znači, to je ta grana tradicionalne alternativne medicine. Ja najprostije moguće kako bih objasnila ljudima Reiki. Dakle, kada radimo akupunkturu, akupresuru, akupunktura je znate, sa onim iglicama gde se na određenim energetskim tačkicama stavljaju te iglice, ne onako odokativno. Akupresura gde se određenim pritiskom na određene delove tela takođe izaziva pozitivan energetski uticaj na telo i samim tim podizanje imuniteta i svi ti benefiti za naše telo. Reiki se radi tako što se ruke stavljaju na određeni deo tela osobe kojoj se radi. Počevši od krunske čakre, od našeg temena, bukvalno od glave do pete, na prednjem delu tela, na zadnjem delu tela i sve se radi jednostavnim, nežnim, blagim dodirom. Dakle, nema udaranja, nema peckanja, nema lupkanja, nema trljanja, nema nikakvog bola. Reiki tretman je jedno blaženstvo, znači čisto uživanje, onako
samo jedan blagi dodir ili ako se radi reiki tretman vi na daljinu, o čemu ćemo kasnije pričati, vi samo ležite i primate tu reiki energiju. I to je životna energija, to je ona energija od koje su biljke žive, od koje su životinje žive, od koje smo mi živi i kada nas napusti posljednji atom te životne energije, otišli smo. Ali do tada i tekako možemo da radimo na tome da budemo, ono kad kažu, pucamo od energije, da budemo puni te životne energije. A onako kada imamo one faze kada smo kao izduvani baloni, reiki je za takva stanja fenomenalno.